Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas je sa mnom... Be! Ne, zaboravio sam da se trebam predstaviti. Denis! Be! Ne znam, jutro mi je. Trenutno se nalazimo ispred shopping centra i snimamo video koji smo vam snimali prije 2 godine, dakle kupujemo jednom drugom poklone. Ja nisam pripremila pare. Uglavnom, budžet nam je 200 kuna i sad slijedi ona jadna scena u kojoj si zamijenimo novce. Da, ali vidiš, ti si meni dala 200, a tebi jednu po 200, ti ćeš bolje proći. Kako ću ja bolje proći? Ja sam tebi dala 2 novčanice. Zato jer ja jednu mogu izgubiti. A ja sam tebi dala 2 novčanice. Pa da, pa jednu pa mogu izgubiti. Pa to malo više vrijedi. Šta? Lej. Oh god. Uglavnom, dobro, hoćeš evo ti tvojih 200, daj ti meni onda moje stotice. Nja. A stvarno jadno. A ja ću sad potkarticu. Vidimo se u shoppingu. E, samo sam vam zaboravila reći da ću snimat mobitelom jer strah me snimat kamerom. E, ja isto. Hej, hey. Nemoj gledat šta radim. Neću. Šta ti radiš tamo? Znači, jedva sam dočekao sat vremena da mi oslobodiš ovaj tu. Taj dio najbolji. Šta? Ja sam uskoro gotova, ti? Ba, tako. Mislim, prešla sam pola. Ja uopće ne računam koliko sam prešao, vjerojatno ću i više potrošiti. Ova kutija mi se čini jako fora. Uzela sam nam 2 šešira, da budemo meći kad budemo slavili novu godinu. Ja gotova! I tako. Potrošila sam puno previše. To nije bio dogovor. A ja malo sam se zanjela i malo ovo, malo ono i na kraju malo sam potrošila. Ali to nije bio dogovor, dogovor je bio 200 kuna. Što se žališ? Znači, slušaj ovu priču, ja sam samo bacao stvari i bio uvjeren da će me izaći onak 300 kuna, dođem tamo i ispadne 181 i onda sam se opet vraćao unutra i nastavio shopping dok nije bilo, zapravo nije bilo točno 200, ali bilo je 198 kuna. Tako da, dugujem ti 2 kune. Ti meni 70 nešto. Fuck you. Ok, ekipa, idemo sad u stan i tamo ćemo razmijeniti poklone. Bye! Da, uglavnom, kao što ste čuli, ja sam malo Šta je bilo? Vidi se ko troši, ko voli, no i ti voliš trošiti, ali vidi se ko baš ono uživa u shoppingu. Istina, i ono razbacuje se. Istina, i vidi se isto tako ko se drži pravila, ko ne. A ti se žališ kao. Pa ne, ali sad će ispast kužiš da sam ja onak, bez veze, da ja nisam... Pa, jel kužiš šta je ispalo? Da ti kao mene više cijeniš nego ja tebe? Tak je ispalo sad. Pa ja se samo nisam mogla odlučiti šta hoću, šta neću, pa sam uzela sve. Eci pec. Nema to, ja sve. Ajde, ja sve. A okej, okay, ajde, dobro. Kupila sam jednu stvar koju sam ja htjela, pa ćeš mi to posuditi. Hello! Hi. Mi smo došli doma. Prvo smo malo jeli. Malo? O Bože. Neću gledat. Ja ću sad dat poklone Denisu. A ja sam jako happy. Ja volim poklone. I Bože pomozi. Znači, ni sama ne vjeruješ u svoje poklone. Oh, ja sam se bar potrudio oko tvojih. A ti si muško. Tebi je malo teže kupit. Za mene je svašta bilo neki džinđa gluposti tamo, svašta nešto, pa kao... Vama ženama je uvijek opravdanje ti si muško. Pa kad je vama teško kupit poklon. Ne, nije. Dobra, ajde malo tamo, pusti me. Ajde. Samo da im sad ću ti dati prvo jer još nisam odlučila. Evo, odlučila sam. Okej. Okej, prva stvar koju ću ti dati je kutija za kavu. U bliku fotoaparata. Oh my god, ja to nisam vidio tamo. Nisi vidio. Ljudi moji! Oh my god! Izgleda ko neki futuristički Instagram icon. Ovo je tako dobro! Da si možeš skladištit kavu. Da! I keksiće! Imaš to kod želi. Sve!
i marihuanu. Alo, malo tamo, ja ovo neću nešto. Oh my god, ovo je tako dobro. Ima i dugmiće. Evo te slikan. Malo si pretjero. Ovo je jako cool, okej, okay? Za prvi poklon oduševila si me. Okej. Okay. Već sad si pobjedila, okej. Okay. Okej, okay, druga stvar koju sam ti kupila je tava za palačinke, jer to nemaš. I super je to što dobiješ i ovaj produžetak i onda možeš ovako, ne moraš ono vrtit tavicu, nego možeš ovako si radiš palačinke. Oh my god, to je tako dobro, daj mi to! Izgleda ko čekić. Izuzmem ovaj trenutak. Ovo mi je fakat trebalo. Ja ti kažem, ja ti kao, ovo raste ti nešto na glavi. Ma, tvoj! Ja sam jako happy, ovo mi je baš trebalo. Evo još nešto što ti treba, jer si čuravi naočale ti nisu dobri, pa sam ti kupila... Oh, oh my god! Pa sam ti kupila ove bez stakla, ona će ti sigurno odgovarati. Jer si čurav! Oh my god! Oh my god, koje da stavim? Ljubičaste roze ili plave? Sad ću ih odmah staviti. Oh my god, ovo je pre dobro, dok čekam moje slike koje nikad neće doći. Želim... Želim ove prave muške. Rebe. Da. Ajme, ne može se to otvoriti. To se mora rezat. Ne mogu se sad otvoriti, ali stavio bi roza. Okej, okay, iduća stvar koju ću ti dat. Aha. Je slična kao u prošlom videu. Dobro. Ali malo je više spooky, pa je malo više za SBS. I oh my god! Ima ovako malo ruže, malo svijetlije ovako ova svječica i mislim da će biti jako cool za i za scary bed. Kako dobro! Wow! Znači ovo si točno pogodila za setup. Da. Ovo je... Pobjedila si, ja odustajem, kod mene ne morate gledat video jer neće izaći. Onda s obzirom da volimo puno igrat igre. Dobro. Ja sam nam uzela mali biljar. Ja ću se ranit. Evo, možemo malo igrati. Znači... Evo. Ja ću se ranit. Evo. Funny. Šta znači to funny? Pa mini biljar! Ajde, razbij nešto! Onda sam, ovo je zapravo sam kupila nešto što sam ja htjela. Aha. Pa sam kupila njemu da mi može posudit. Okej. Okay. Dobro. Šali se. Ovo za napice. Znači šta ovo napice? Tu je čašica u kojoj se natoči nešto i ovdje je ruka, ovako kao, evo vidite kak izgleda, i onda to zavrtite i na kog stane taj mora pit. Oh my god, to ćemo sad na tom ročkasu koristiti. Da, pa ću ja snimit video. Kako dobro! I uzela sam još nešto, što sam uzela i tebi i sebi. Jesi ti meni kupovala poklon ili sebi? I da budemo meći za novu godinu. Znači, ako ovo nije friendship goals, squad, ovo je savršenstvo. Nice! I to je to. Iskreno. Je, baci moje poklone. Malo mi je. Iskreno, ljudi. Ja mislim da je ona pobjedila. Ja sam oduševljen s ovim. Znači, pola stvari ja nisam ni vidio da tamo to postoji. Tipa da sam vidio ovo, kao ne znam da li bi tebi to kupio jer, znaš ono, ti ne piješ kavu, ne znam šta bi ti tu mogla stavljati, eventualno nakit, ali to nije za nakit. Da. Ali ovo me, evo, ovo me oduševilo, znači pre cool. Sve me oduševilo. Oh my god, ovo za scary bedtime stories, sve ikad. 10/10, evo, yay! Da, fenomenalno. Eto ga, drago mi je da se pokloni sviđaju, pišite mi u komentare što se vama najviše svidjelo i svakako pogledajte njegov video jer u njegovom videu on će meni davati poklone. Mm-hmm. Biće zanimljivo. I to je bilo to, pretplatite se na naše kanale i vidimo se u idućem videu. Bye! Bye!